أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى. On se namrštio i okrenuo. أن جاءه الأعمى. Zato što je slijepac njemu prišao. ويدريك لعله يزكى. A šta ti znaš? Možda on želi da se očisti. أو يذكر فتنفعه الذكرى. Ili pouči pa da mu pouka bude od koristi. أما من استغنى. Onoga koji je bogat. فأنت له تصدى. Ti njega savjetuješ. وعليك ألا يزكى. A ti nisi kriv ako on neće da vjeruje. وأما من جاءك يسعى. A onoga koji ti žureći prilazi. وهو يخشى. I strah osjeća. فأنت عنه تلهى. Ti se na njega ne osvrćeš. كلا إنها تذكرة. Ne čini tako. Oni su pouka. فمن شاء ذكره. Pa ko hoće, poučit će se. في صحف مكرمة. Na listovima su cijenjeni. مرفوعة مطهرة. Uzvišenim, čistim. في أيدي سفرة. U rukama pisara. كرام بررة. Časni, čestiti. قتل الإنسان ما أكفره. Proklet neka je čovjek, koliko je on samo nezahvalan. من أي شيء خلقه. Od čega ga on stvara. من نطفة خلقه فقدره. Od kapi sjemena ga stvori za ono što je dobro, za njega pripremi. I pravi put mu dostupnim učini. Zatim mu život oduzme i učini da bude sahranjen. I poslije će ga, kada on bude htio, oživiti. Uistinu, on još nije ispunio ono što mu je on naredio. Neka čovjek pogleda u hranu svoju. Mi obilno kišu prolivamo. Zatim zemlju pukotinama rasjecamo. I grožđe, i povrće. I masline, i palme. I bašče guste. I voće, i pića. Na uživanje vama i stoci vašoj. A kada dođe glas zaglušujući. Na dan kada će čovjek od brata svoga pobjeći. I od majke svoje, i od oca svoga. I od druge svoje, i od sinova svojih. Toga dana će se svaki čovjek samo o sebi brinuti. Neka lica bit će toga dana blistava. Nasmijana, radosna.
A na nekim licima toga dana bit će prašina. Tama će ih prekrivati. Ulaika humul kafaratul fajara. To će nevjernici, razvratnici biti.